Piroćanci koji žele da započnu sopstveni posao, za to mogu i ove godine da dobiju subvenciju za samozapošljavanje. Prijavljivanje je u toku. Apsolutno je za osnivanje i preduzetničkih radnji, zadruga, privrednih društava, to su sve opcije koje stoje na raspolaganju svim nezaposlenim licima. Na njima je da se odluče. Što se tiče nas i nacionalne službe, mi smo za ovu godinu udružili sredstva kao i prethodnih godina, tako da se ovaj program realizuje po principu sufinansiranja. Ukupan budžet za meru samozapošljavanja iznosi 9,9 miliona dinara, grad je izdvojio 5, a ovaj budžet Republike Srbije 4,9 miliona dinara. Tako da u planu nam je da ove godine podržimo 30 naših sugrađana koji će dobiti, odnosno 33 naših sugrađana koji će dobiti subvenciju od 300.000 dinara. Ona je nešto veća za osobe sa invaliditetom, ali vidjet ćemo na kraju kakva će situacija biti. Za sada je odziv veoma dobar i ja se nadam da će do kraja konkursa biti negde oko 50-ak podnetih prijava, ako ne i više. Prijavljivanje zainteresovanih je do 9. avgusta. Ono što je neophodno jeste kao uslov da ove prođu obuku za početnike u poslovanju koju sprovodi kako nacionalna služba, tako i druge akreditovane institucije, i to je jedini uslov koji se traži od nezaposlenog lica. Ostalo je da popune ovaj biznis plan i u skladu sa tim će biti bodovani i mogu očekivati subvenciju. Da li im je neophodna još neka dokumentacija, ukoliko da, za prijavljivanje gde mogu da je pronađu? Mogu da je pronađu u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj, u filijali Pirot nacionalne službe za zapošljavanje, a mogu i direktno sa sajta grada u okviru konkursa da preuzmu potrebni formular. Dokumentacija nije komplikovana. Podrška preduzetništvu nastavlja se i kroz druge programe. Krajem avgusta biće objavljen ovogodišnji javni poziv za podršku preduzetnicima koji se bave starim i umetničkim zanatima. Kroz javni poziv za poslodavce za realizaciju mere obuke na radnom mestu, komisija je odobrila prijave 6 firmi u kojima će biti angažovano 8 osoba, i to je samo polovina od planiranog angažovanja nezaposlenih kroz ovu meru za ovu godinu. Prijavljivanje nezaposlenih počinje od ponedeljka, a za ovu meru i dalje mogu da se prijave i poslodavci.